Poštovani predsedniče, poštovani meštani sela Ponor ili građani Pirota, poštovani gosti, meni je zaista veoma veliko zadovoljstvo što smo danas u Ponoru. Evo i vreme nas je poslužilo, mada smo gledali u nebo da ne padne kiša. I čestitam vam na jednom civilizacijskom koraku, dobili ste vodu. Što reče neko, to je možda mali korak za nas, ali sigurno veliki iskorak za vas u kvalitetu života. Danas, ko nema vode, zna koliko je teško i vi znate. Sada možete i pristojno da pustite veš mašinu i da se okupate. I zaista je prosto neshvatljivo da smo toliko svi zajedno čekali da ne uvedemo vodu u Ponoru. Rešavanjem vode u Ponoru mislim da nema mesta u Pirotu koje nema vodu i da je to za nas veliko zadovoljstvo. Najveći deo opštine, skoro 98% je po broju stanovnika već priključen na gradski vodovod i možemo se pohvalimo kao jedna od retkih opština u Srbiji koja ima stabilno, kvalitetno i sigurno vodosnabdevanje. Vama se zahvaljujem na strpljenju, na saradnji, vodovodu i direkciji najviše jer su vodili ovaj projekat. Koštao nas je 20 miliona dinara, ali to je ništa u odnosu na blagodet koju ste vi dobili. Sa srećom da koristite ovaj vodovod. Hvala vam. Hvala.